Ana i danas sam odlučila da uradim My First Time tag. Ovaj tag ima 23 pitanja, pa da počnemo, da ne bi sad trajao video 100 godina. Prvo pitanje je koji je tvoj prvi tweet? Pa moj prvi tweet jeste Big Time Rush su najbolji ili obožavam Big Time Rush. Ne sećam se tačno pošto trenutno nemam Twitter na telefonu jer ne koristim i iskreno ne treba mi. Zatim sledeće pitanje je tvoj prvi YouTube video. E pa ovako, ja iskreno taj video ne podnosim i svaki put kad ga gledam sramota mi, želim da ga obrišem ili da ga stavim na privatno. Ali mi ipak bude žao pa ga ne obrišem. Prva osoba koja si subscribe-ovala na YouTube-u. Sad ćemo da vidimo. Aha, evo našla sam, to je Zorana. Četvrto pitanje je prva slika koju sam postavila na Facebook. E pa to ne znam, iskreno ako budem pronašla stavit ću vam ovde. Peto pitanje je da li još uvijek pričaš sa svojom prvom ljubavi? Da, ja mislim da, to jest ne. Ne sjećam se nikom je bio prva ljubav, tako da iskreno nemam pojma. Šesto pitanje, koje je tvoje prvo alkoholno piće? Pa ja ne pijem alkohol, ali pre par godina kad sam išla sa roditeljima na more, oni su kupili puno onih limenki i jelen piva, ali sa ukusima tipa limun, grejpfrut i ne sjećam se nija. Uglavnom tad sam popila jednu celu tu od grejpfruta i mnogo je bilo ukusno, bukvalno kao neki gazirani sok od ne znam ja čega, uglavnom uopšte nije imalo ukus piva. Sedmo pitanje, koji je tvoj prvi posao? Pa ja nikad nisam imala, pa, sudovi, pranje sudova. Osmo pitanje, koji je tvoj prvi auto? Ja nemam auto, ali moji roditelji imaju i ne znam da li smijem da vam kažem, ali nema veze, pređemo na sljedeće pitanje. Deveto pitanje, koja je prva osoba koja ti poslala poruku danas? Sad ću da vidim, sačekajte. Ne znam, ja mislim da je moj bivši najbolji drug. Da. Deseto pitanje, koji je tvoj prvi nastavnik ili nastavnica? U osnovnoj školi, pa to je bio jedan, već sam vam pričala, zove se Ljubiša Divljak. 11. pitanje, gde si prvi put išla sa avionom? Pa nisam sigurna, ali mislim da je bilo Igalo. 12. pitanje, gde je bilo tvoje prvo prespavljivanje ili sleepover, kako se već to kaže, pijama party? Kod tetke sa mojom sestrom Ivom. 13. pitanje, koja je prva stvar koju si uradila ovog jutra? Pa probudila sam se. 14. pitanje, what was the first concert you ever went? 14. pitanje, koji je prvi koncert na koji si išla? To je, ja mislim, koncert Željka Joksimovića 2000, ne znam koja je, 2006. Tako nešto. 15. pitanje, koja je bila tvoja prva slomljena kost? Pa nikad nisam slomila ništa, bukvalno, na telu, osim zuba. Ako se to računa kao kost. 16. pitanje je prvi piercing, pa ako se uši računaju u piercing, onda su to uši, evo sad posle ko zna koliko vremena ponovo nosim minđuše. Inače skoro da ne nosim uopšte minđuše, ali dobro. Međutim, razmišljala sam da napravim piercing na nosu, ovde ovako sa strane, a mama je vodila, međutim ja sam se plašila kad me ona vodila i odustali smo i trebalo bi sad uskoro da idem ako bude mama tela ponovo da me vodi. 17. pitanje, prva država koju si posetila? Pa Grčka. U Grčku idem još od kad sam bila beba, bukvalno svake godine sam išla i posetila sam skoro sva mesta. 18. pitanje, prvi film koji sam gledala. Gledala sam milijun i milijardu filmova, znači ne sjećam se, nema teorijske šanse da se setim. 19. pitanje, ko je bio tvoj prvi cimer? Pa moji cimeri su moja porodica, zato što s njima živim čitavog života, tako da da. 20. pitanje, kad bi imala jednu ženju, koja bi to bila? Pa ne znam, da svi budemo srećni, da živimo zauvek i tako. 21. pitanje, koji je prvi sport koji si trenirala? Pa ja mislim da je bilo plivanje ili ples, nisam sigurna. Ne mogu se setiti. 22. pitanje, koja je prva stvar koju uradiš kad stigneš kući? Izujem batike. I poslednje 23. pitanje, kad je bio tvoj prvi poljubac? Bio je pre par meseci. Pa to je bilo to što se tiče ovog videa, mi se vidimo u sljedećem, čao! Neću da namestiš lanac od bicikla. Neću da namestam lanac od bicikla. Zatvori jebene vrata! Zatvorena su guskom! E, ako ti dođem sada, znači, prvo, ti si guska! Kao žazna mojim usnama si guskica! Ti si guskica! Jeli, znači ćeš mami da me tužiš, materina, ajde, tuži me. Tuži me, ako dobit ćeš ti batine. Ema, skloni se sitno li ti žito. Da, kako ne mislim biti jeko?
Pa ne biciklu, ono... Lanac joj je otpao. Šta? Ne ume da namesti, ne znam. Ne znam. Namještala sam i do sad, brate, ne znam kako da namestim. Namještala, ali ne znam. A možeš da je objasniš pa da mi namesti? Ma šta da mi objasni, brate, znam kako se to radi, ali neće previše za glavi. Zakači da se okrene u krug. Pa nisam ja glupa, znam ja što treba, ali neće. Dobro. Prošli da znaš što treba, ali neće. U stvari je samo pola sata brisala, ovo crno, ali ništa nije. Nisam brisala. Ovo će biti malo sebična želja, ali da živim u jednoj ogromnoj vili u Los Angelesu sa Justinom Bieberom i onda da živim sa njim u jednoj ogromnoj vili u Los Angelesu. Da, sve o svemu želim ogromnu vilu u Los Angelesu. I džip ako može.